Posao vaspitača vrlo je zahtevan, komplikovan, kako već da kažem, da ga ne opisujem sad od A do Š, šta se sve radi. Uglavnom, mnogo je lakše u timu, naravno. Tu smo koleginica i ja, nadopunjujemo se, uživamo sa decom, igramo se, razvijamo njihova iskustva, znanja i to je donekle ukratko naš deo posla. Kod nas u vrtiću počele su nove osnove, vrlo smo fokusirani na to da deca svojim iskustvom stiču znanja, znači nema više onog starog programa gde im mi samo govorimo šta će da rade, šta treba da uče, nego pratimo njihovo interesovanja i pokušavamo da kroz iskustva koje oni stiču dođu do nekih znanja. Nudimo im razne prirodne materijale, vodimo ih često u šetnju, po tome smo Bilja i ja i najpoznatiji ovde u vrtiću. Često idemo sa njim u šetnju, sve što možemo da im pokažemo na primeru, to pokušavamo ne kroz priču, nego da okuse. Skoro smo bili baš na Limanskoj pijaci, do Mornarice, na Šodrošu, Limanski park, tako da specifični smo možda po tome što nas ne drži baš mesto. Veoma dragoceno je raditi sa muškarcem u vrtiću, s obzirom da nije toliko često da se može videti u vrtićima. Sećam se kada sam dolazila do sobe prvi svoj radni dan u ovom vrtiću i kada sam saznala od glavne vaspitačice da imam kolegu. Ne znam šta mi u tom momentu, da kažem, prošlo kroz glavu, ali zaista kada sam ušla u sobu i osetila tu neku energiju posebnu i tu toplinu, znala sam da je to i da jednostavno u ovom vrtiću pronalazim sebe u timu sa njim. Pa uglavnom, da kažem, to je sve protkano kroz tu neku šetnju, s obzirom da ukoliko radimo neki projekat, mi uglavnom izlazimo napolje i, na primjer, idemo do pijace, do, na primjer, plaže. Evo sad kad dođe lepše vreme, pretpostavljam da ćemo možda čak ići i na štrand, ako nam to vreme dozvoli svakako, zbog spavanja i tog, da kažem, režima u vrtiću, ali u tom nekom smislu mislim da nas to baš dosta razlikuje, zato što nismo vezani za sobu. Također navela bi isto da nas od drugih vrtića izdvaja to što mi stvarno kao vrtić funkcionišemo kao jedno, posebno soba koja je preko puta nas, gde su deca starijeg uzrasta, godinu dana je razlika. Zaista sve te prostorne celine koristimo zajedno. Tako reći da nije ovo naša soba i ona nije njihova, nego sve zajedno koristimo i ponekad deca sama traže da li mogu da idu u drugu sobu, kako naša kod njih, tako i njihova kod nas i zaista ne gledamo ko je iz čije grupe, da kažem, nego jednostavno ako se nekoj deci više igra u ovoj sobi ili ste, na primjer, drugarima iz mlađeg uzrasta, mi im dajemo tu mogućnost da zaista biraju s kim će da podele svoj dan i igru. Deca imaju drugačiji pristup prema muškom i ženskom vaspitaču. Za mnogi stvari se pre obraćaju Bilji nego meni, a isto tako za neke stvari se rađe obraćaju meni. I mislim da je to jako dobro, zato što isto tako imaju i kod kuće, imaju mamu i tatu i svako je za nešto. Neko za nežnost, neko za neka stručna pitanja, saznanja, tako da mislim da je to jedno dobro iskustvo za njih.